Večeras su sa nama momci iz pub kviza, momci koji su se posle studija vratili u svoj rodni grad i rešili da naprave manifestaciju koja će biti zabavnog, edukativnog, a ujedno i humanitarnog karaktera. Tehnički problemi. Jel se snima, da psujemo. Dobro, pub kviz ima nekoliko oblasti koje pokrivate. Znači, geografija, da. Istorija, sport, svaštara, muzika, nauka, film i poslednja igra, tematska, odnosno igra iznenađenja. Da, koja zavisi od kviza do kviza. Da, i to je, to je igra u kojoj braku smenja uloge. Kriza identiteta. Da. Kriza identiteta, ako ćemo iskreno. Da. Tako treba da se zove za njih. Ziza identiteta. Ziza identiteta, da. Mislim, ako se ne vidi moj burazor, to je samo plus za emisiju. Sklopili smo edukaciju, alternativu, sjajnu alternativu, pravi sistem vrednosti i zaokružili sve to sa najbitnijim delom slagalice naše priče, to je humanitarni karakter. Sav prihod od kotizacija, ekipa ide u te svrhe. Elder Lazy Rising ili AI Rising? Jeste. Jeste. Upravo. Sad mi kažeš jeste. Mir Media. Mir Media. Upravo. A pitanje, sad ide pitanje, stavljamo ovako. Koliko bili spornih uloga u filmu? Ne. koji ne znam. Znaš da glavnu žensku ulogu glumi porno glumica? Stoja. Ja mislim, u tom filmu. A muš, naš ko je muškarac? Ron Jeremy. Ne, iz Senki na Balkanom, onaj Slovenac, Nemac, Klaus. Jeste. Gabriel Macht. Gabriel Macht. Da. Samo nemoj da kaže da nisi snimao.